Da, sporazumi. Ajde da se sporazumemo. Da se sporazumemo, to jest da razumemo jedan drugoga i da onda napravimo nešto što je možda odgovara i tebi i meni. A onda, ali pre nego što se sporazumemo, ja imam predlog sporazuma. Hajde da se, da se dogovorimo tako i tako. Da li je svaki predlog sporazuma u stvari umni predlog? Mora da bude umni predlog da bi bio nekakav predlog, to je da bi se računao kao predlog. Kako beše ona pesmica, ne znam ko je to napisao. Hajde da se menjamo. Ja ću vam dati jedno nešto, ja ću vam dati jedno ništa, vi meni dajte jedno nešto. A ne, ne možemo se tako dogovoriti. Dajte, ja ću vama dati nešto pokvareno, a vi meni dajte nešto lepo. A ne, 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 ne možemo se tako dogovoriti. Ja ću vama dati dva zla, pazite, dva zla za jedno dobro. A ne, odustajemo od dogovora. Jel? To je još uvijek dok možemo se dogovaramo, čak i ako su predlozi bezumni. Ali ako nisu bezumni, onda o njima razgovaramo. Pa ipak čini se da često razgovaramo o predlozima koji su zapravo bezumni. Recimo da ja unapred idealnu varijantu onoga što hoću nekome predložim da ko na istu stvar pravo polaže da se dogovorimo. On kaže, pa u čemu da se dogovorimo? Ti hoćeš da to sve 100% bude tvoje. Kažem, da, da, hajde sad govorimo o tome. Što tako se ne možemo dogovoriti, ko iz pesmice. E, ali onda ja kažem tebi, slušaj, ja ću tebi udariti sankcije. A ti kažeš, pa čekaj, čekaj, daj da razmislim ja o tom tvom predlogu. Da vidim, još malo da pogledamo, da vidimo da li tu ima nečega oko čega se možemo dogovoriti. Uopšte da dogovoriti, odnosno sporazumeti ili ugovoriti. I u tom smislu, napraviti ugovor. Jedina tragedija je u tome da baš kao ni ljudska reč, ni ugovor ne važi. I za one koji nam kuju zlo, to jest za velike cenjene zapadne sile, to nikada nije ni postojalo. Zapravo ugovor je smišljen da bi se prevario neko treći. Ugovor je ošte institucija koja je tu da čoveka prevari. To se može videti na samom početku modernog vremena, dakle, u 17. veku, na samom početku 17. veka, u vreme kada otprilike naša ljubljena Holandija ubija za dve nedelje milion Indonežana, u to vreme će, dakle, neki Hugo Grotius, koji se bavio pomorskim pravom, da piše, sad zamislite, dakle, kakvim pravom, zapravo o tome od čega se može voditi trgovina. I sada u svemu tome, kad navodi oko čega se može voditi trgovina, pored ostalog se govori da se može trgovati i slobodom ljudskom. Ja? Sad to je zanimljivo. I zalaže se zapravo za jednu takvu stvar, kako god. Čovek može da se odrekne sebe i da se dobrovoljno pretvori u roba. Vidimo da mnogi to i čine, čak i kad im nije ponuđen nikakav ugovor. Da, pošto nikad ništa ne smemo da kažemo, na sve dobijamo pretnje, a pretnje se bojimo jer smo niko i ništa i nikome ništa ne znači. Velim, dakle, taj ugovor o slobodi koji predlaže Hugo Grotius ima jednu zanimljivu zapravo osobinu. Zamislite da svoju slobodu prodate s nekome, na primjer, za milijardu dolara. Ili možda nekoj boljoj valuti, za recimo 100 kila zlata. I kažete, dobro, evo, slažem se, predajem ti svoju slobodu, ti meni daj 100 kila zlata, jel? Ja sad mislim šta ću da radim sa 100 kila zlata, međutim, onog trenutka kada potpišem ugovor o takvoj razmeni, onog trenutka on stupa na scenu i prva stvar koju on može da uradi, to je da mi oduzme onih 100 kila zlata koje mi je prethodno dao. A potom i sve drugo što ide uz moj potpisani ugovor sa njim.
Eto tako izgledaju od početka ugovori. Ugovori za koje smo mislili da nešto vrede, zapravo ne vrede ništa. Čudno je to, nisam siguran da su uvek u pravu Dostojevski i Niče kada kažu da ako Boga nema sve je dozvoljeno, ali je činjenica da su ljudi postali bezbožnici od kraja 19. veka, ako negde, dakle, možda. Sigurno ranije, jel, pošto Niče dolazi samo to da konstatuje. Govoreći Bog je mrtav, on samo konstatuje dato stanje koje je imalo ispred sebe mnogo razloga da se tome tako sudi. Vrlo blizak stav je zapravo onome što Niče nije voleo, a to je ova revolucija sirotinje i trgovaca koja se dogodila zapravo negde vek ranije u Francuskoj. Vidimo da je tada pored svega ostalog bila napadnuta i crkva. Ali crkva bila napadnuta zbog svoje izrazite korumpiranosti. U Francuskoj, kao i drugim katoličkim zemljama, pored naravno protestantskim, crkva je mnogo korumpiranija nego kod nas, koliko god neko ima primedbe na našu crkvu i na sve afere koje su se dešavale vezane za našu crkvu, ona je ipak u manjoj meri korumpirana nego što su to ove druge crkve i to je bilo vekovima tako. Doduše i crkve po prirodi stvari idu uz vlast, ali Bože moj, elem, od toga da je Bog mrtav jer smo ga ubili svojom neverom, kako to Niče kaže, čudne se posledice slede, odjedan puta na sceni sveta više nije taj naš voljeni Bog, nego je na sceni sveta neki pragmatizam koji u nedostatku Boga nastaje. Zašto pragmatizam? Pa zašto je pragmatizam tipično nihilističko stanovište koje je i Niče primjećivao da će nastupiti onda kada smo već ubili Boga. E sada, dakle, u toj stvari koja je pragmatistička, koja se, dakle, vodi korišću, ispada da je korisno ne govoriti istinu, nego upravo suprotno, lagati. I kad zapravo pogledamo praksu kapitalizma, pa čak i aristokratskog doba na zapadu, mi vidimo da je ono obeleženo velikim lažima. E sada to postaje nešto što je možda bilo, ali bilo negde u vrhu, sada postaje opšti modus odnosa, dakle, može se lagati. Drugim rečima, ono što smo nekad nazivali rečju, kod čoveka propada, da kažemo kod čoveka, iako prvo propada na zapadu, i to vidimo čak i u kolonijalnoj istoriji na bezbroj mesta. Dakle, ta posledica je isto kao i Boga. Od uvek su bili bezbožnici, nikada nisu poštovali ugovore i zapravo nikada nisu držali ni reč. O tome govore čak i stari izvori o Slovenima, da ovi nikada ne drže, reč. Zapravo. Neki od njih tako govore. Izgleda da su... Izgleda su u pravu, dakle. Ako pogledamo, dakle, sada posledicu toga da ne važi reč, onda dolazimo na sledeću instancu koja je trebala da zameni to inače varljivo govorenje istine za koje smo pretpostavili. A kažemo, uvek su ljudi lagali, jel, nije istina, ljudi su bili mnogo čestitiji nekada nego što su danas i retko su lagali, budući bogobojažljivi, a budući da Bogu nije milo laganje, onda nisu ni želeli da lažu, ili eventualno ako su nekoj velikoj nevolji. Onda nije, dakle, problem tome što je postojala laž nekada, nego što je laž zauzela centralno mesto. Ja sam već više puta govorio da gospoda u filozofiji koja se bavila teorijom saznanja, mada ima raznih ludaka doista među njima, zaista još ne vidim da su napravili neku teoriju saznanja počeo od sobstvene prakse, dakle, teoriju koja bi počinjala od laži. Pričemu laž doista, jel, za laž znamo, za laž nešto znamo, pozitivno, neku istinu znamo o laži. Naime, kad god lažemo, mi znamo da lažemo. Ako lažemo iz nehata, onda to i nije neko laganje, jel da?
To je samo znači da smo nepažljivi ili nešto drugo, neka sitna mana, a laganje, pravo laganje je laganje koje obeležava svest o tome da lažemo. Lažem te tako što ti govorim da je jedna situacija u stvari je nešto drugo po sredi. To je neka vrsta opakog zavođenja, ta laž koja je tu među nama. Znači, laž je ono što obeležava. Zato i propadaju teorije istine i pokazuju svoju varljivost, zato što je zapravo očigledno u svetu u kome pragmatizam vlada, laž je ta koja zapravo donosi neku vrstu, opet koristi, jel? Od toga autentičnog, jel, pragmatizma. Mora biti obeležen, korišćen. Zašto bilo šta raditi ako nemate koristi od toga? Ne znam samo zašto volimo nekoga, šta imamo od ljubavi osim ljubavi, nemamo ništa drugo. Evo danas ljudi masovno od ljubavi beže zato što je to u stvari nešto bolno, strašno i tako dalje. E sad, ali ostavimo te tugaljive teme, dakle vidimo, opet smo dakle, došli na to da, dakle, nestavši reč, laž počinje da vlada, a instituciju reči bi trebala sada da zameni institucije ugovora. Onda postoje dva svedočenja, jedno kod Herodota o jednom persijskom plemenu i postoji Tacitovo preuzimanje, verovatno lažno, kao što je Tacit poprilično lažljiv inače, o Germanima, jel da, gde na jednom mestu Tacit, možda, verovatno sa istim predznakom, zapravo preuzima to Herodotovo mesto, najbolje ga valjda opisujući, ali valjda nesvestan toga da treba da ga citira i tako dalje. Pa kaže za Germane, kaže, dogovore se o nečemu, pa onda se napiju, kaže, onda ako im se pijanima ne sviđa dogovor, oni dogovor razvrgnu. To jest ono što su se dogovorili, oni pogaze, jel? Ili, kaže, obrnuto. Dogovore se pijani, pa onda kad se ostrezne, ako vide da su se pijani dogovorili neke gluposti, opet razvrgnu sporazum koji su napravili. Dakle, kao što vidimo, u toj rasi niti reč, niti sporazum nikada nije bila veća vrlina. To je rasa koja je, u stvari, izvršila ogromnu dominaciju nad svetom. U tom smislu, naša vera u ugovore je naivna, sve ono što predstavlja sudska praksa vezana za ugovore, ona predstavlja upravo onako kakva je i sama sudska praksa, a to je takođe nešto prilično nepošteno. U tom smislu, kako možemo da se dogovorimo sa onima koji nikada nisu držali ni reč, nikada nisu poštovali ugovore o nečemu što je, recimo, naše, što je, na primer, naša soba ili naša kuća ili naše srce ili šta god, jel? Oni smatraju da mi možemo za pare svoju slobodu da prodamo i evo Hugo Grocius iz 17. veka to dakle dokazuje. Mnogi nisu bili ni u situaciji, ovi siroti koji su bili pod kolonijalizmom, ni da im se tako nešto ponudi, naprosto su pretvarani u robove, nisu se s njima ni dogovarali. Čak se i Grociusova ta analiza čini kao da je suvišna, ali vidimo da danas ona nekako dobija jako na smislu, jer vidimo da se navodno za pare duše prodaju, a zapravo duše se prodaju za pare, ali onaj koji okupuje duše za pare, u stvari nikada ne drži reč, nikada se ne drži ugovora i nikada neće isplatiti onima koji su zapravo druga strana u tom ugovoru. Zato je besmisleno u stvari dogovarati se sa njima. Jedino, evo, šta znamo, evo, dođu zaista tu ispred naših vrata i kažu, slušaj, ćeš da se dogovorimo. Mi kažemo, ajde da se dogovorimo. Kažu, ćeš kupiš ciglu. Ja kažemo, šta će mi cigla? Jel, ostatak znate, naravno, kako to već ide. Onda se, jel da, ludi potuku, jel, iako mogu tom ciglom dobiju glavu, uglavnom. Jel? A ovi mudri, jel, oni se povuku kao prave kukavice i još jedan put pokazuje da je kukavištvo zapravo nešto što je vrlo pravo srce naše stvarnosti. Mi smo naprosto postali kukavice i svako od nas ovde nije pitanje da jedna svest koja ne zna za takav osjećaj optužuje sve druge ili bilo koga. Prosto
se konstatuje to da se ne bunimo, jel? Hoćete da učestvujete, da proveravate plagijate? Kažem, hoću. Da dobijete iz dana u dan pretnje, jel? Šta vas će sve da mi se dogodi, jel, toga? Dok vi hoćete da nešto bude kako treba, jel? Neko drugi kaže, čekaj, slušaj, ako to budeš teo, imat ćeš problema. I ne ja, nego mnogi od nas su se u životu vrlo često susretali sa tim stvarima. Dakle, šta činiti ako hoće da vas biju ili da vas ubiju, jel? A ako im ne date svoje srce, na primer, srce. Šta činiti? Tići i herojski poginuti bez šanse na pobedu, jel da odlazimo da se ne vratimo, ili kad ti dobro je, molim te, ajde, uzmi mi srce, pa ja koliko preživim bez srca, preživim, to bi bilo nešto, ali malo kaže sačekaj. Vrlo je u tom smislu nezgodna situacija oko toga, još moraš da potpišeš to da si da hoćeš se vrlo rado i sa zadovoljstvom da daš svoje srce, tako da nema tu nekakvih naročitih drugačijih situacija koje nama danas stoje kao uzori. To se događa od potpuno globalnog nivoa do ličnih nivoa. Čitava stvar da, otprilike, to dopunjavaju svi oni fenomeni o kojima smo do sada govorili, od stanja raskola, odnosno, ako ga stručnije pogledamo, od Lady Frenda, do ideje o falsifikanoj stvarnosti ili postistini, do transhumanizma i svega ostalog, jer eto, ništa više ne važi. Biće da će jednom trenutku šta god sa ovim divnim entitetom koji nazivamo Srbija bude i Republika Srpska, jel? Možda se ipak dogodi u jednom trenutku neka situacija koja nema veze sa nama, kao u onoj šali kada razgovaraju dva Rusa u Parizu na tenku i jedan kaže ovom drugom, kaže, znaš šta, kaže, mi smo u stvari izgubili informacioni rat. E, takve stvari su pred nama. Ono što je, nažalost, takođe situacija u svemu tome, to jest, ne da samo ne mislimo da ima Boga, ne da samo ne verujemo više nikome, jer smo sami lažljivi, i ne samo da se ne držimo ugovore ukoliko smemo da ih se ne držimo, jel, to znači da smo neko, a ne niko, što obično bivamo, nego vidimo da je povrh svega tu jedna bespoštedna borba koja bi mogla da se opisuje borbom za opstanak, koja ne potiče, dakle, ni od kakve prirode, nego potiče od neke tuđe prirode, nekog drugoga. Zanimljivo je to da onaj ko drugoga nije primetio skoro 2500 godina, ta Evropa, jel? Da je upravo koristeći tog drugog sve učinio. Mislim da onaj divni filozof Bob Marley, koji je, Bog da mu dušu prosti, pre 23 godine umro, da je sasvim lepo poučio svoj narod. Jedino mi treba da se naučimo da tome da neko za koga smatramo da je bolji od nas neće takođe da se pridržava ugovora. On jeste neko, ali treba pogledati kakav je on neko i ne treba tu ništa očekivati. Zato i nije važno koliko se, ne, naravno da je važno koliko se na vrhovima pseudosporazuma stvar razume, to je naravno beskreno važno, ali naravno građanina, naravno Srbina, čoveka, opšte svesti, važno je razumeti takvu pojavu, to jest da prosto igra je negde
izvan toga, izvan toga, možda u nekom nadomjestku, kako bi rekao Derrida, ako ne pobedite nekog velikog i dostojanstvenog, barem zgazite onog malog, pa može i tako da se nadoknadi. Nešto tipa, a grožđe je onako kiselo. Eto, to nam je današnja situacija, vidjet ćemo kakvi su izlazi još iz ovog stanja koje je, kažem, i globalno i intrapsihičko, kako se može još izaći. Pa naprosto prožima, dakle, kompletnu stvarnost i ono se može videti jedino ukoliko se pogleda na sobstvenu praksu, pa tek onda na praksu drugih, kogod da su ti drugi. Pa da se vidi da li je moguće da se nekakav izgleda fatalni hod učini koliko toliko, jel, ne samo racionalnim, nego oslobađajućim, što se na prvi pogled svakako ne može reći.